Dame i gospodo narodni poslanici, gospodin Pera Jojić je delimično ili u potpunosti u pravu. Ja sam već rekao da tužilaštvo i sud koji predstavljaju državu po pitanju kriminala treba da štite nevine, a kažnjavaju krive. Da li se to dešava? Da se to dešava, gospodine Jojiću, naše kolege sada ne bi sedele i štrajkovale glađu. Država je štit od nepravde i tako tužilaštvo mora da se ponaša. Ne kažnjava sud i tužilaštvo ne goni samo zato što je neko počinio neki kriminal. I da se novi kriminal ne bi počinio. Oni s tim kažnjavanjem i preventivno deluju na moguće druge počinioce, posebno u izbornoj kampanji, da ne bude nasilja i tako dalje. To tužilaštvo ne čini. Ako je tačno ono što ste vi rekli, da su oni odbacili krivičnu prijavu protiv ovih kriminalaca za krivično delo najmanje nasilničko ponašanje u grupi, ja onda zadržavam pravo da podnesem krivičnu prijavu protiv tog tužioca koji je bio nadležan za kršenje zakona od strane tužioca. I gospodo iz tužilaštva, jeste ovo zaraznim bolestima i tako dalje, ali veoma je turbulentno. Ovi ne biraju sredstva da odlože izbore i nasiljem dođu na vlast. Ovo što vi činite, to znači da postajete saučesnici u jednoj nasiljničkoj grupi, da ih pokrivate nezakonitim postupcima, da im na takav način odobravate. I vama, gospodo tužioci, više ne treba respirator za zaraznu bolest. Vama treba respirator za dušu zajedno sa onima koji nasilje čine. Hvala.